I 10 ljudi šta ima, danas igramo, danas je druga Minecraft epizoda preživljavanja. Evo nas, jutro, sve u fullu, uzmimo drvo. Ne znam da li da ubacim zvuk, a znam da ću nešto da, čak se muziku ćemo da isključimo u veder. Čekaj, ovo je preglasno. Ajde, ovako ćemo. Čekaj. Blocks. Dobro je, sve u redu. Evo je naša predivna kućica. Mala. Mi ćemo danas ponovo, čekaj, stani. Da ostavim sve ova sranja. Uzet ćemo sikiricu. To nam ne treba, napravit ćemo još jednu sekiru. Ovako. Idemo tu i tu. Tako. Sad ćemo od ova drva da sakupljamo. Dobro. Ova epizoda ne znam koliko će trajati jer sam nešto pospan danas. I nešto sam bolestan i tako to, i sranja i pigi. Da vidimo. Moramo da se kupimo barem jedan stek. Jedan stek je 64. Sakupljamo drva i smor. No, mrzim da sakupljam drva jer se uvek smorim i čekaj da uzmemo i ovo belo drvo. Tako. Evo ga, squid. Ne znam da li bi bilo dobro da mi napravimo da uzmemo lopatu. I sad mi ovo sve da kopamo, tako, i da spojimo ovu vodu. I ovdje napravimo most i da bude neko ostrvo kao seksi i fuck yeah. Nećemo sad to. Napravit ćemo naš pod. Inače ovu kućicu, ovo će nam biti samo za sada. Nećemo, ili ne znam, kako vam se čini, možda bi mogli da uzmemo, čekaj, stani da sakupimo, možda bi mogli da proširimo, recimo sad, ajde, da je proširimo, pošto je očigledno premala kuća, a to ću i da tačnije uradim.
Sad nam je lepo. Ajde onda ćemo sada da proširujemo kuću, u stvari. Čekaj da vidimo, imamo staklo, dobro. Dobro. Imamo hranu. Uzet ćemo naš eksić. Ć, a ne znam što u klipovima pričam ć. Neko ć, kao Šojić. Tako. Toliko, a? Super. Tako. Dobro. Dobro. Sad ćemo i vrata da premestimo. Može ovdje. Uzet ćemo moramo sad ovo da iskopamo. Da li imamo? Imamo. Tako. Fuck. Fali nam jedno drvce, idemo tamo. Da pokupimo. Ček, sad mi moramo da se popnemo da killnemo, evo ga, prasence. Da li da sad cveće ovako, ali ne može. Dobro, evo nas. Idemo ovako. Sad ćemo malo da napravimo neki raspored ovdje. To ćemo da stavimo, ajde ovdje. Chest ćemo sve da uzmemo. Ajde. Chest ćemo da stavimo i ovo. To ćemo da uzmemo i to. Da vidimo sada. Tako možemo.
I sad često stavimo ovako. Ovo ćemo ovako. A ne može. Već pada mrak. Ćemo da odspavamo brzo, ajde. Ajde. Možda još. Dakle, u ovoj epizodi ništa specijalno. Samo uređivanje kuće. Ovo ćemo ovako. Evo, u stvari ovo ćemo ovdje. Dobro. Da uspavamo. Da puknem prst. Sad ćemo da napravimo još jedan chest. Njega ćemo da stavimo ovako. Ovdje ćemo da stavimo rude i drva i ta sranja. Ovdje ćemo da stavimo oružja i tako to. Da vidimo. Stavimo ovako. Ili prozore da napravimo. A bolje prozore, a? Tako je bolje. Tako. Kao što sam rekao, u ovoj epizodi neće biti ništa posebno. Samo ćemo kuću da uređujemo, da je sredimo, da nam bude lepa, lepojka. Sad ovako svi ovi itemi idu ovdje. Ovo će ovako da ide. Da, možemo napravimo jedan chest za hranu. Dok ne napravimo frižider. Ali gdje možemo da stavimo? Ovdje. Tu ćemo hranu. Ajde, ovo ćemo. Mushroom i to. Ovo nam ne treba. Da vidimo sad. Uzet ćemo to. Koliko ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro. Uzet ćemo... Ajde ovo. Pretvorit ćemo ga ovako. I sad, dok napravimo...
i zemlju. Imamo. Super. Da uzmemo mi ovako. Ili ovako. Gledaj, odmah, znači odmah. A ne znam što kopam sekirom. Gledaj, gledaj. Fail. Gle, znači ne verujem. Ne mogu da preskočim. Ajde. Ajde. Hoćemo ovako. Idemo da napravimo još. Čekaj sada. Da napravimo još ovo sranje. Tako. Dobro je. Tako, sad možemo da pređemo. Dobro. Sad možemo da pređemo na ovu stranu. Spava mi se. I sad moramo ponovo da pravimo ove gluposti. Sad bi mogli da stavimo ovako. Ne brinite se, to će sve da bude sklonjeno. Onda vidite o čemu pričam.
sad da sredimo ovo. Ćemo ovo drvo da pokupimo. Mi smo otprilike brzo da završimo. Dobro, ovo ćemo sutra. I hvala vam što ste gledali, ovo je kraj druge epizode. Sljedeća epizoda bit će idemo u rudnik i tako to, znači hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, bye bye.